Pozdrav za sve youtubere i pratioce. Biće mnogo opasnih akcija u njemu. Prase će biti u opasnom klinču, tako da znate šta se sprema njemu. On je ovog puta stvarno stavljen pod mač, bato, pod mač. Eha! Baka prasac dolazi do najverovatnijeg mogućeg istrebljenja prasaca. Izlazi novi spot, pratite nova dešavanja. Pratite nova dešavanja u vezi gospodina prasca. Biće prasac gonjen sa konja od strane jezuitskih ratnika. Snimamo spot, biće mnogo opasnih i agresivnih stvari. Idemo. Gospodine prasac, drži se za uši jer će s dupeta da ti se puše. Znači, prase, ovoga puta si gotov.